Domaćica koja nas je danas ugostila u svome domu ispred džemata Varda je hađinca Čimka Ganić. Šta nam to vi, Čimko, danas pravite? Halvapitu. Šta je potrebno za halvapitu? Ide orac, prasak za pecivo i kajmak. Koliko je vremena potrebno da napravimo halvapitu? Od... Znam li ovo... Zacitu bude. Ja to zacita pravim i tako. Najprej sam pekmetneta, pa sam vodu, pa sam malo šećera. Evo sad, brašno i eto. Sad, znači, svu smjesu stavljamo na tepsiju, jel' tako? Ja, ja. Koju, na koju ste prethodno stavili maslo, jel'? Ja, ja. Dobro. Jel' imate neku mjeru ili vi to onako, kako ste naučili raditi? Ja, ja. Kako sam naučila, onako. Ništa ne mjerite, jel'? Majak. Majak. Da. To su orasi, mljeveni. To da malo obogatite okus, jel' tako? Da malo bude ukusnije. Dobro. Prvo ćemo ovako nakuvati, pa ćemo onda uvruće i bogame. Polako. Ako neko nema orahe, ni ne mora stavljati, jel' tako? A jo, ako neće, bolje je kad se istavala si, eto. Dodajte prašak, da malo nadođe, da bude malo razabranija pita. Dobro. A kaj bak ćemo bet? Kad se ispeče pita. Ma, zara droga hoće. Mama pravi da je ono, da je ono, da nauči. Imam stiru rijeke. Polako. Imam djecu, imam sinove, pade mi se, hvala Bogu. Staje mi se, pade. Eto, sve mi u redu. Ja ostarla. Najlakše je na podu, jel da ovo radi? Jeste. I ovo, noće nikad ništa ne radim, koliko ne mogu. Samo ono, na podu. Dobro, još imate snage, evo napraviti jednu dobru halvapitu. Ja. Jer bi ti stisto osnoću kupi. Nema da nisam išla. Na jutovare išla po
kad je proklanjanje djevom je išla u Italiju. E šta, sad radimo? Sad je malo ukrašavamo, jel da? To je prava Phil John pita, jel? E, sad treba pita da se peče, jel tako? I onda spremamo polje. Doću polje. Sad poljevaš. Šta si stavila u poljev, Čimko? Malo šećera i onoga pekmeta. I vode, jel? Mlijeka. Mlijeko. Hoćemo sa kajmakama. Domaći kajmak? Kupujem ja mlijeko. Kažu što se bolje polije, ukusnija je, jel? Ja.